Obrenovački klub 500+ ima za cilj unapređenje profesionalne orijentacije učenika osnovnih i srednjih škola. To je bila jedna od tema sastanka aktiva direktora obrenovačkih škola i članova Komisije za obrazovanje. Danas je bila Komisija za obrazovanje i aktiv direktora da bi direktor upoznali sa klubom Plus, što smo ranije pričali, gde bi se škole povezale sa privrednim preduzećima i udruženjima, gde bi deca mogla da se upoznaju sa procesom rada u fabrici. Na sastanku je bilo reči o rešavanju problema grejanja pojedinih školskih zgrada. Druga tačka dnevnog reda je bila da upoznam direktore škola, Barić i Grabovac, da će grejanje, da će dobiti parne kotlove u Maloj Moštanici i u Ljubiniću, da je sad procedura krenula, da se uplati taj novac i da sekretari škola moraju da sarađuju sa gradskim sekretarijatom i da dostave papire koje oni budu tražili. Ovom prilikom iznete ideja da se ponovo pokrene školska manifestacija Zelena jabuka. To je ekološka manifestacija gde bi se Zelena jabuka predavala jednoj školi koja bi nastavila tu tradiciju da bi ekologija ušla u škole i da bi imala što veći značaj. Na sastanku između ostalog bilo reči i organizovanju edukativnih van nastavnih aktivnosti u narednom periodu.